jebać się mogę. Już i nie gadasz lepo, no. Dobra, yes. Ja my. Ale czy grup. Rupa. Rupa, południe mi bratu próbuje. Jebala te firma twoja. Kakav je osjećaj posle prvih 20 km? Mokar. Mokar osjećaj. Mokar sam tamo gde ne bi smeo da pokažem. Nemoj. Neću. Možda će i deca da gledaju. E, moguće. Da vidimo. Brate. Za sad nema problema. Pogrešna jakna. Jakna koja ne diše. Dobro, mladci, naučit ćeš. Da. Sigurna pratnja. E, Todre, pratnja nema. Daj da ti ja snimim, da se vidiš sve u prirodu, da se vide i te čarape lete. Daj. Jaj, polako. Jao, a kod da su moje lepše, vrati. Krenice, aaaa! E, tamo mogu da skinem ono govno. Skinemo govno, treba skinuti, sad smo u novoj crvenci. Hvalio sam da snima. Ajde, snimaj. Snimam. Stoji kosa. Kosa ti stoji vetrovita. E, perlaha. Perlaha. Ajde. Ajde, okreći duks. E, čekaj, je, patent kako... Kad kako nemaš nosač za bocu, onda šta parola da snađi se. Onda uradiš ovako. Zato svaki biciklista treba uvek da nosi neki duksa kako nečem. Jeste. I... Jeste. I onda pustiš. Jeste. I onda opet. Jurne kuce trolije. Ja nikad nisam doživeo da meni neko za ovaj cipzar na leđa. Uvijek sam ja cipzar nekom, ej. Ajde. Zakopčaj mi Bruce Halter. Ne znam kako se zakopčao, znam kako se drži dole. Evo ga. Ko bi rekao? Zna se kakva se košulja na leđa kopča. Jeste, ne zakopčavam se ja na leđa kako bi vodu Pope rekao. Ej, jebi ga Popa, ja se sad zakopčao na leđa. Dobre. Okrepili smo se. Jeste, sad možemo sad dalje. Sad, ko može, neki prezaloga i usput, može, ja hoću sigurno. Tu je jabok. Aha. I nagradni dobitnik. Da. Apple. Ajmo, peglaj. Evo nas na Panoniji. Nije. Nice picture. Ovo je dobro. Koja suluda brzina.